Uče zadaci, a pred nama tropski talas. Tako je, kakve nas temperature očekuju u narednim danima i kakve će nam biti noći. To je tema o kojoj razgovaramo sa meteorologom Ivanom Ristićem. Naravno, s nama i naša koleginica Renata Miličević. Dobro jutro, Ivane. Dobrodošao kod nas. Evo, čuli smo Renatu danas u više navrata. Šta nas čeka? Da li ćemo goreti? Pa, bit će onako nezgodno. Dakle, još uvijek nije počeo taj tropski talas, onako kakav će biti narednih dana. Tek sad kreće to vrelo jezgro iz Afrike, dakle iz Libije i Tunisa, kao što smo najavili prošle nedelje. Sad trenutno ulazi u Sredozemno more, znači ide prema Sardiniji i centralnoj Italiji, zatim prema Balkanu. Dakle, glavnina tog... Ima li šanse da nas mimo iđe? Pa nema, baš ide na Balkan. Dakle, evo sutra ćemo već osjetiti porast temperature. Dakle, sutra će temperature u većini krajeva naše zemlje biti preko 35 stepeni maksimumi, ponegde i do 37. Dakle, sutra će već biti veoma toplo. Sad treba spomenuti da će i nebo promijeniti boju, nažalost. Dakle, ova plava, ova nebesko-plava boja će se izmeniti. Dolazi i afrički pesak sa ovim tim vrućim velim vazduhom, tako da ćemo već od sutra imati nebo malo žučkastije, onako beličasto. Dakle, neće biti ono nebesko-plavo kao što smo imali ovih dana. Ovih dana je to baš gledalo lepo. Dakle, temperature će biti od srede, sve zaključno sa subotom, znači do nedelje, uglavnom preko 35 stepeni, bit će između 35 i 40. Maksimum se očekuje najvratnije u subotu, možda petak, subota. Do 40 stepeni. Evo sad mi objasni, ne razumem kako stigne vetar, temperatura i sve to. Kako nam stigne uvek taj pesak? Pa, to je sve povezano. Dakle, to ide cela masa. Dakle, na primjer iz... Bez peska mi odgovara. Pa, znam, ali to je nemoguće. Ništa onda. Tako da, eto, imat ćemo druženje i sa tim. Znači, nebo neće biti ovako lepo. Ne perite kola. Ne, znači, neće ništa padati, znači, nema veze to. To, da li će biti nevreme, s obzirom tu uvijek kad su tako jake toplote, bude neka kiša. Dakle, uvijek na kraju tog tropskog talasa bude nevreme. Dakle, za sada najveća opasnost je najvratnije nedelja, ponedeljak. Dakle, treba pratiti već sad. Dakle, u nedelju se taj talas polako slabi, poruči se prema jugu i dolazi sveži vazduh sa zapada. Tako da treba pratiti nedelju, ponedeljak. Mislim da će Republički hidrometeorološki zavod opet davati upozorenje. Čekaj, ide prema jugu i nosi im tugu. Pa ne znam, bit će vruće. Nemojte nama da nosi to više. Da li je ovo kraj toplotnih udara ovog leta? Da li završavamo sa tim i... Nije počelo. Tek počelo. Inače, leto počinje... Da, leto tek počinje u četvrtak uveče. Za mene je počelo u martu. Danično, da. Za mene je počelo u martu mesecu. Pa to da, da, u februar je već ono, već je onaj prvi... Dobro, sada bi specifičan čovjek. Stigo je Zevs, ono afričkom biciklu. Jeste, Zevs je došao. Zevs je došao i napravio haos. Ono što je dobro, bilo i kod nas u programu, Renato, sada je Milan bio, evo, na Adi, Ciganli i tako dalje, kreće se, otvaraju se kupolišne sezone, što je odlično. Neće biti nevremena, ali si pričala za današnje temperature da će biti do 35, znači već je krenuo talas. Tako je, stigao nam je taj tropski talas sa severa Afrike koji nam je upravo i doneo ove visoke temperature, danas do 35, sutra do 37. Do vikenda i do 40 stepeni. I onda nam stiže to, da kažemo, osveženje u vidu lokalnih pljuskova i blagopada temperature. Ali će da poraste račun za struju. Moji prognostički modeli kažu da bi već u subotu popodne trebalo na severu i na zapadu naše zemlje da padne, a od nedelje i u većini predela naše zemlje. A kako će biti noću? Tropske noći, parne noći, to će biti problem. Znači, nema povetarca, nema ništa za hladnje. Samo klima da malo provetri sobu. Što se tiče dugoročne prognoze, evo sad za gospodina Sarapu malo da imam dobre vesti, u principu deluje da će malo afrički anticiklon da se povuče jedno vreme, tako da kraj juna, dakle i početak jula bi bilo onako malo sveže, znači ne nešto preterano, dakle temperature do 30 stepeni onako podnošljivo, oko 30 stepeni, a novi... Učestale kiše i snegove. Da, bit će i nestabilno. Da kažu, kada dođe ovaj nalet osveženja, da će do kraja juna da bude u stvari kiša i lokalnih pljuskova. Da, bit će nestabilno. Dakle, družit ćemo se sa kumulonimbusima ponovo, ponovo ćemo juriti oblake po celoj Srbiji. E, te kiše i ta isparenja, to nam je gore nego da je vrućina. A jeste, da. To je problem zapravo za kronične bolesti. Dobro, kada možemo očekivati kraj ovog, sad već mogu reći, pretoplog leta? U novembru. E sad prema meteorološkim modelima, ovo leto će biti za nijansu malo drugačije, možda za nijansu malo sveže.
S tim što, dakle, najtopliji deo leta će biti možda od 15. jula do 25. jula. Znači, tada, na primjer, maksimalna temperatura je oko 24. jula će biti ponovo oko 40 nešto stepeni. Ove godine možemo čak da imamo i 40 plus temperaturu. Još jedan možda će biti toplotni talas u avgustu, ali za sada deluje da septembar i oktobar će biti, na primjer, dosta sveži nego što su bili prošle godine. To je prema tim srednjoročnim prognozama. U kom smislu sveži? Biće 26, neće biti 32? Mislim, biće normalnije. Mi smo, na primjer, septembar i oktobar su bili se spojilo leto. Znači, leto se produžilo skoro do novembra. Zato što je, čini mi se, prošle godine bilo mnogo kiše, ako se ne varam u proleće. Kasnije je počelo, ali je duže trajalo, a sada je leto ranije počelo i duže će trajati. Znači, počelo je već u februaru. Pa to jeste, da, to jeste. A zima je bila sušna? Da, zima, na primjer, ove godine je interesantno što smo imali zimu samo u dva meseca. Dakle, to je ono proročanstvo koje je bilo za 2100, se opestinulo ove godine i spojili smo 12 meseci, smo spojili najtoplijih ikada od kad se moderna merenja beleže. Od prošlog, znači, maja, to je juna, do evo sad, do kraja maja, smo spojili 12 meseci najtoplijih ikada na planeti Zemlji. Da, pa ne, zašto spominjem kiše? Prvo, ajde, nama je loše kada je kiša, ali generalno su onda poplave i često ti izveštavaš iz nekih poplavljenih područja, evo skoro bio neki Novi Pazar, čini mi se, ili tako nešto. Jeste, to su te velike oscilacije. Hoće li biti takve kiše? Pa mislim da to ipak malo bolje zna Ivan, pošto on imate njegove prognostičke modele za koje ja stvarno onako mogu da kažem da ih redovno pratim i poprilično su precizni, koncizni, tačni. Tako da evo to, Ivane, ako imaš informaciju... Kako možete da pogodi da će baš tu pasti kiša? Ja očekujem duel između vas, a ovi jedan u drugom sedmom. Moramo se podržavati, moramo se podržavati. Mi smo na istoj strani, stvarno, jer i sarađuju ovako... Ovo je već konflikt interesa. Pa nije, prosto upotpunjavamo informacije međusobno i ja sam stvarno onako, jeste. U principu u ovom modelu imam te neki hail chance, dakle šansu za grad, i ona tačno prikazuje u regione, znači u napred, možda 2-3 dana u napred, ja već znam u principu gde će padati grad, gde ima šanse za grad. Gde je skoro bio onaj grad što su bile kugle, bukvalno kugle, su ljudima srušile? Pa ne, tamo u Kragujevac, tamo i ovde dole, kod Gornji Milanovac je bio isto. Jeste, kažu, ljudima su srušile kapije koliko su bili jaki udarci fasade. Znači, to je sve bilo u modelu, baš to jutro sam baš najavio gde će biti. E sad, problem je što, na primjer, te protivgradne rakete jako slabo deluju. Dakle, ne možemo se osloniti više na to. Dakle, treba osigurati, ko se ozbiljno bavi poljoprivredom, mora da osigura svoju imovinu i njive. Čekajte da vas pitam sad samo, da li će biti takvo nevreme sada za vikend što se najavlja i kasnije, ili će biti samo obilnije padavine, mislim samo? Naprimer, modeli osciluju, ali obično na kraju ovog toplog talasa ide baš neko ozbiljno nevreme. Tako da treba voditi računa o tome i na vreme ćemo obavestiti građane, znači pogotovo Republički meteorološki zavod, on to lepo radi, da najave za upozorenje, makar ono sad, dva, će biti to sigurno najavljeno lepo. Ivane, a je li imate nešto da poručite našim poljoprivrednicima koji najviše gledaju u nebo u ovom periodu, da li će biti nekih velikih suša ili mogu da se oraduju i nekoj kiši, onoj blagotvornoj za naše useve? Pa nego ovo doba godina je teška ta blagotvorna, pošto obično bude obliku pljuska, ne znam, nevremena. Jeste, jeste. E sada, bit će kiše, dakle, neće biti ove godine toliko suša, znači nije akcent na sušu, samo da se izvučemo, da bude što manje tog grada. Biće kiše, ali ne ove godine više. Da, biće pomalo. Znači, kiše neće manjkati, ali samo da ne bude mnogo grada, nevremena, tog jakog vetra. Za sada superćelijske oluje se ne najavljuju, ali taj region, na primjer, to mesto gde pogodi to nevreme sa gradom i pojačanim vetrom, to je kao da je prošla superćelijska oluja. Eto, to je... Ali nadam se da će biti što manje tih regiona koji će biti zahvaćeni tim nevremenom. Znači, ova godina će biti manje sušna nego... Da, pa evo i u Evropi je totalno drugačije vreme. To me zanimalo. Znam da zanima većinu ljudice iz agrara. Da bi došlo do prave suše, treba da Maroko i Sahara budu vreli. Ove godine Maroko je jedan od najhladnijih delova Afrike, nećete verovati. Čak i Španija je veoma hladna, ima i dosta kiša u Španiji. Dakle, da bi se stvorila suša u Evropi i kod nas, treba taj deo da bude najtopliji i taj afrički vazduh koji krene odatle i... on napravi period sa velikom sušom. Hvala vam najljepše na gostovanju. Idemo u Maroko da se ohladim. Hvala vam. Po soko, je li tako? Idemo na reklame kratke veze.